Jako mi je drago eto što je to baš Gold gondola, toliko sam čula o njoj da je najbolja, da je najduža. Evo sad sam došla prvi put i uživo da se provozam i da se uverim u to. Stvarno hvala celoj ekipi koji su nam izašli u susret, pre svega naravno opštini Čajetina i predsedniku i uopšte svim ljudima koji rade u Gold gondoli, tako da kad se budem provozala sad, onda ću vam ispričati utiske kako je bilo, ali ovo sve što vidim delo je stvarno fenomenalno. Možemo li otkriti par detalja po samom snimanju spota, da li je planirano da se snima u kabini isključivo ili na nekim lokacijama? Naravno, ovo je danas prvi dan snimanja, snimat ćemo u kabini i snimat ćemo dronom s polja. Vidim da je ekipa već izabrala najatraktivnije lokacije, to je negde oko jezera, u stvari u povratku kažu da će biti onako prelep pogled, pa će i od spolja i iznutra da se snima. To je danas prvi dan, a sutra ćemo imati glumce iz Užičkog pozorišta koji će glumiti takođe u jednom old-timeru, isto iz ovih krajeva, a ja ću iskoristiti, izašli su nam u susret i Hotel Buket s kojim imamo stvarno prelepu saradnju, tako da ćemo i njihov ambijent iskoristiti, tako da Zlatibor u punom sjaju u novom spotu. Možemo li pomenuti koliko privatno boravite ovde poslednjih godina na Zlatiboru? Pa puno. Ja sam neko ko jako voli da putuje i dosta svojih muzičkih spotova sam do sad snimala stvarno nekim jako lepim, atraktivnim destinacijama, počevši od Madagaskara, Balija i tako nekih ludih Tajlanda, ali drago mi je što je na red došla i Srbija i ovi prelepi stvarno pejzaži koje ovde postoje. Ja privatno obožavam Zlatibor i mislim da sam pre nekih 10 dana porodično bila, da, 10 dana, baš u hotelu Buket, uživali smo, pada je onaj divni sneg, isto, pošto je malu ćerku, ona je uživala najviše u svemu ovom što Zlatibor pruža, Dino park, ove male ski stazice, to jest one sankanje, tako da obožavam Zlatibor, stvarno iskreno.